Javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad obaveštava građane da su usluge korišćenja peronskog prostora na autobuskoj stanici postale deo NS Smart sistema elektronske naplate. Za postojeće korisnike ove usluge koji nemaju NS Smart kartice, omogućeno je u NS Smart centru Javnog gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad, Bulevar Jaše Tomića broj 6, od 12. avgusta do 31. oktobra bez naknadne izrade NS Smart karticu za ulazak na perone. Posle navedenog perioda izrada će se naplaćivati u skladu sa zvaničnim cenovnikom preduzeća. Pretplatne karte NS Smart za ulazak na perone korisnici mogu da izrade u zahtev koji se popunjava u NS Smart centru ili preuzima putem sajta preduzeća. Potrebnu fotografiju je moguće doneti lično ili će vas zaposleni u NS Smart centru fotografisati u prostorijama centra, navodi se u saopštenju. Korisnici NS Smart kartica koji imaju uplaćene višemesečne pretplate peronske karte moći će u NS Smart centru od 12. avgusta do 31. oktobra besplatno da ažuriraju podatke na svojoj kartici. Pretplatne karte za ulazak na perone autobuske stanice korisnici mogu u svoju NS Smart karticu da kupe na kioscima Javnog gradskog saobraćajnog preduzeća. Mesečne pretplate je moguće kupiti već od 20. u mesecu za naredni mesec. Za zaposlene građane, poslodavci će pretplatne peronske karte moći da plaćaju putem postojećeg online NS Smart RS portala.